Dragi moji, dobrodošli vi meni ponovo na moj kanal. Sreda je, pa je vreme za još jedno kolektivno čitanje. Danas ćemo da napravimo moje omiljeno, pošto je toliko spontano. Kolektivno čitanje, šta će to da ispadne? Tarot čitanje, vi koji ste novi, da znate, znači ako će da vas privuče ovaj video ili naslov koji ću danas da stavim za ovo čitanje, bit će u prvom delu čitanja neka poruka za vas koju ćete vi intuitivno da prepoznate šta tačno jeste za vas. Ok, nemojte molim vas samo da mi forsirate. Čim počnete vi da razmišljate da li ovo jeste za mene, da li ovo nije za mene, nije i tačka. Odmah se direktno prepozna ako nešto jeste za vas i šta je za vas. Ok, i u drugom delu ovog čitanja za svaki horoskopski znak ćemo da izvučemo dve karte, dosta nam je, pa da dobijete još neku znači informaciju za vas, smernicu, savjet za vas. I ovo današnje čitanje isto tako da mi znate, ne mora da bude vezano samo za ljubav, može da bude vezano za posao, karijeru ili bilo koji drugi odnos ili situaciju i mogu biti uloge zamenjene. Vi ćete da znate ko je ko i ko je šta uradio. Ajmo sada kada mi sve znate da vidimo šta će to da ispadne danas, da vidimo ko će to da bude najjača kolektivna energija. Kako ste? Jeste dobro? Da vidimo šta će to da ispadne. O, neko slavlje. Bome je ispalo. Evo šta je ispalo, slavlje. Ima nešto da mi slavite. Imat ćete veliki razlog za slavlje ovdje. Vi koji čekate neki rezultat, vest, novac, da se konačno nešto pomeri sa mrtve tačke. Vi koji čekate pomirenje sa nekom osobom, da se popravi odnos, da vam se neko javi, pojavi. Evo, znači, ovo je karta isto tako koja predstavlja pomirenja. Tri pehara. Isto tako, čeka vas jedan fenomenalan izlazak, vi koji izlazite sa vašim društvom, drugaricama, ima da se baš, baš lijepo provedete, možda čak neko slavlja, rođendani, svadbe i slično, ok? Ovo je jako pozitivna energija ribarak škorpija, eto, nam se sviđa. Vi koji čekate pomirenje sa vašom osobom, evo, imat ćete priliku da se pomirite. Da li vi treba da se javite prvi, da li oni to vi znate koje zeznu situaciju. Nema više ispadanja karata, dosta je, idemo, dosta mešanja, idemo da vidimo šta se tu još dešava. Tri novčića, tri pehara, kakve su ovo trojke? Šta je ovo, znači previše ovdje ima trojki, šta se ovdje dešava? Da li ovdje za neke od vas postoji izazov, prepreka, treća energija? Treća energija može naravno da bude ljubavni trougao, da je neko zauzet, ali isto tako može da bude znači neko iz familije, strah, da strah sabotira nečiji, toksično društvo, neko mnogo radi pa nema vremena da se posveti vama. Vi već znate kako ovo rezonuje sa vašom situacijom, ok? Tri novčića imamo ovdje. Ha, ključ i srce. O, vidite kakve tetovaže su ovdje. Neko, neko me ste, znači, ostavili tetovažu na, tetovaža na srcu. To sam sada ovdje osjetila. Bože, šta da je ovo, znači neko ovdje jeste spreman da radi na ovoj vezi sa vama, na ovom odnosu sa vama. Neko želi da bude tim, neko želi da uspete, neko znači, pošto nekom ste ostavili tetovažu na srcu, definitivno. Što se ovdje dešava? Neko jeste voljan, spreman da se mnogo potrudi i da uspete, neko želi da uspete, neko zna, znači definitivno da vi jeste njihova osoba. Očekujte znači da ova osoba bude mnogo otvorena ovog puta. Očekujte ovdje, ako vi to želite, znači ako želite da radite na nekom odnosu, kogod to čak može da bude, znači vaše dete, neko iz familije, bilo ko može da bude, ok, na poslu situacija, znači bilo ko, bilo šta, ko što sam već rekla. Ali definitivno ovdje prepoznaje neko vrednost druge osobe. I šta, znači kakvu korist može da ima ako ostane sa tom osobom na tom poslu. Znači ovdje neko želi da se razvija zajedno s vama, ovdje neko želi da uspete, ovdje neko želi da budete
znači tim, da radite zajedno, a ne jedno protiv drugoga. Bože, ovo prvi puta vidim koliko puta sam koristila ovaj dek ovde. Znači, ovde očekujte neke, ovde neko će da vam priđe sa nekom ponudom, sa kompromisom, isto tako ovde. Neko želi definitivno da uspe sa vama. Pošto neko shvaća, znači, ko ste, šta ste, koliko vredite, kakva vrednost ste vi za njih. Ako ovo jeste ljubavno čitanje, naravno za većinom od vas jeste, bome, kao što sam rekla, tetovaža na srcu. Da li je ovo obostrano, ha? Provalili ste ovde šifru nečiju, definitivno, ako je bilo srce zaključano, tri novčića imamo, aha, pa smrt, vidite ovo, imamo ovde škorpiju, možda ste škorpija, imate posla sa škorpionom, jarac, devica, bik, zemljana energija, velika transformacija, ali velika transformacija. Ova osoba, šta sada ovde osjećam? Sada kao da se sada budi, kao da sada im se nešto dešava, znači, ili ste vi možda obavili jedan žešći razgovor sa tom osobom i ova osoba zna, vaš stav zna da neće da si predomislite i zbog toga ste ih prodrmali ovde ili nešto se ovde izdešavalo definitivno. Za nekad vas, ovo što ću da kažem je specifično. Ova osoba kao da je vrlo moguće da je njim se desilo, znači da je izgubila nedavno neku mnogo dragu osobu ili neki drugi gubitak u svom životu i to ih je prodrmalo, to im je otvorilo srce. Strah, znači ono i tuga i bol ako ne daj Bože da su izgubili neku dragu osobu nedavno, okej. Okay. Za ostale, vaš razgovor, vaš stav, vi, znači vaš postupak, vi ste udarili po stolu, rekli dosta je, znači nećemo više po starom. I ova osoba zna da ste ozbiljni, ova osoba zna da ovog puta ćete vi da budete tvrdoglavi i nema odustajanja, da vi nećete da se predomislite. Zbog toga, vi sad znate, jeste spremno da raširi krila, zbog toga jeste spremno da ovde bude znači timski igrač. Vi sad znate kako ovo rezonuje sa vašom situacijom. Smrt je velika transformacija, velika definitivno promena ovde. Isto tako, znači, šta će da bude ovde izazov za vas, da ostavite prošlost u prošlosti, kao da na novo počinjete sa ovom osobom. Totalno iz početka. Da ste se i vi mnogo promenili i ta osoba, vrlo moguće niste pre ni bili, ni obe, ni jedna strana spremna za tu vrstu promenu. A sada jeste, vidite, ovi ideju zajedno ovde. Idu zajedno napred, pošto sada jesu spremni. Ovo je odlično, znači ovo je mnogo moćna energija. Vi koji ste slobodni, bome, znači ovde ima da mi upoznate neku osobu, kao što sam rekla, znači opisivala takva osoba ovde, okej. Okay. Osoba znači definitivno koja, sa kojom ćete moći da se dogovorite, koja će da prepozna, znači, tu vašu konekciju, potencijal i koja će da bude spremna da bude timski igrač. Ako vi već imate tu osobu, kao što sam rekla, za većinom od vas jeste tako, to je osoba sa kojom ste već duže vremena zajedno, ta osoba, znate što mi se sada dešava? Kao da svugde počinje, znači kao da ih univerzum pravo drma, kao da izvinete, znači kao da svugde čuju primer vaše ime, prođe žena sa istim parfemom koji vi imate ili slični, pa ono nije im dobro, znači pesmu čuju uvek, znaju koju vi volite pesmu, primer, pa samo svugde ta pesma, gde god dođu, i samo vaše ime, svugde vaše ime, znači svugde, ili neke ženske koje ih podsjećaju, ili muškarci, ako je uopšte nema veze pol, ok? Znači, shvaćate poruku, sve ih podsjeća na vas, imaju snove o vama, znači, baš im se dešavaju transformacije, vidite, ovo su anđeli, znači, kao da baš imaju pomoć, a i vi imate pomoć, znači, od univerzuma, od anđela. Ova osoba, kao da tek, vi već to duže vremena primećujete, te sinhronizacije, znakove svuda u vezi te osobe, situacije. Znači, a ta osoba tek sada ono je počela da primećuje, znači, možda si je ono rekla prvo na početku, pa dobro, možda je to slučajnost, aha, pa ne može baš da bude slučajnost u toj meri, znači, sada tako razmišlja, aha, evo, kraljica štapa, imamo ovde ovaj lav strelac, da
da, mnogo ste samopouzdani, mnogo ste privlačni ovoj osobi, znači, evo, to je to što sam ja prerekla, kraljica štapa, nešto je odlučila, rešila i nema nazad. Ide, ona samo gleda napred, ona ide napred, nazad nema, znači, i ona uvek ima neki cilj, uvek ide za nečim. Vi ste, znači, u toj energiji, upravo ovo što sam preupisivala, pet mačeva, aha, ali ovaj pet mačeva mi se sviđa ovde, kogod je ovde sabotirao, vi, oni, obe strane možda, niste bili spremni pa ste igrali malo igrice, toplo hladno ono, projekcije jedno na drugo ovde, ili ako ovde postoji treća osoba, kogoda je ta treća osoba energija, vi već znate kako ovo rezonuje sa vašom situacijom, ali što je ovde dobro? Pale su ovde figure. Nema, više nema moći sabotaciji, znači nema toj negativni energiji više ovde moći, padaju figure ovde, nema više toga. Aha, devet novčića, kako ste se promenili, kako ste, aha, imam ovde točak sreće, promena ve, ali i ovo je i sudbina. Znači imam ovde strelca, kraljica mača, aha, pa čekaj, hrmet ili ti pustinjak. Da li ovde neko razveden ili je u toku razvod? Za neka od vas imamo i tu situaciju. Ajmo da vidimo. Tri pehara, upravo sam videla 11, 11. Znači, vrlo moguće blizanački plamen. Za neka od vas imamo ovde. Bože sveti, opet tri pehara, pa šta je ovo? Ovo nam je iskočilo, evo i vidite. Jao, tri pehara, i šta ovde? Opet smrt. Ovdje imamo u ovom deku dve smrti i dva točka sreće. Imamo ovdje škorpiju. Vidite ovo. Ja sam svoje rekla. Ja, ili rekao. Ja više neću da se ponavljam. Nemam, znači, potreba da više da pričamo na tu temu ili uopšte. Znaš šta želim? Ja se ne vraćam na staro. Znači, želim promenu. I ako ne dođeš, ako mi ne priđeš, ako vi živite sa tom osobom, sa tim razgovorom, znači sa tim stavom, sa tom promenom, nemamo o čemu da pričamo, znači više. Ja se na staro ne vraćam, ja samo gledam napred, ja znam što želim, što hoću, znači i nema. Zašto bi se mučili više, znači nema. Da gubimo jedno drugome dragoceno vrijeme, pogotovo ako je ovo neobavezna veza. Šta imamo ovdje? Aha, kočija ovdje, imamo ja, imamo ovdje raka, škorpiju i vidite ovu ovog velikog leptira. Znači, šta je ovdje? Ako želite promjenu, nemojte, molim vas, a danas nekom pričam ko želi promjenu. Vi već znate o čemu se ovdje radi, sad ste definitivno prepoznali ako ovo jeste vaše čitanje, ok? Znači, nema sada vraćanja na staro. Dok ova osoba, ne znam zbog čega ovdje osjećam, pokušavat će da vam priđe, da se javi, pojavi, sad nema veze da li vi živite zajedno ili ne. Znači, pokušavat će sa nekim svojim forama, ono, znate, da vidi, čisto da vas testira, da li vi stvarno mislite ovog puta. Ili je opet, kao što ste možda već rekli nekad pre, da vi to mislite, pa ste si opet ste im popustili, opet ste si ono predomislili, pošto ni vi niste bili spremni za ovo. Dva puta imate smrt za veliku, veliku promenu ovdje. Vi znate o čemu se ovdje radi, ok? A sad kao da će pokušavati da vidi, da ispipa teren, da li vi stvarno sada jeste spremni, da li vi stvarno sada jeste, znači, da li stvarno mislite ozbiljno, ili ćete opet da se vratite na staro. Šta je ovdje za vas savjet? Dok ne dođe ona poruka, dok ne dođe onaj poziv, dok ne započne ova osoba taj razgovor, znači, vi znate o čemu se ovdje radi, tišina sa vaše strane. Ili ako, naravno, ako vi živite sa ovom osobom, ako treba da se komunicira po kratkom postupku, ono, uzdržano i to je to, ok? Ali da, znači, da se ne vratite na staro, da ne popustite, to je ovdje suština, ok? Znači, a ako vi ne živite zajedno, da samo čutite. Da samo, znači, evo, onaj, ako želite promjenu, vidite, znači, da se ne hvatate, da se ne primate na te fore njihove pokušaje, kao da će da vas ovdje ta osoba testira. Ajde da vidimo, ako si stvarno ovog puta ozbiljan, ozbiljan, ako stvarno to misliš, ako misliš, ok, idemo.
Idemo, znači idemo tim tvojim pravcem, idemo, okej, hoću, ali da vidim da li si i ti spremna za to, da li stvarno misliš to. Ili me zezaš samo? Šta je ovo, kako je ovo čitanje? Ja, ali jako pozitivno, ajmo da vidimo. Aha, pa imamo ovdje snagu, lava, imamo ovdje raka. Šta je rak? Rak je isto tako, znači velika arkana, imamo ovdje kočiju. Koja predstavlja emocije, porodicu, decu, isto tako. Za neke od vas, vi koji planirate da kupite kola ili da prodate, bit ćete mnogo zadovoljni, čestitam, da znate. Dva štapa, odluka. Aha, ovo je kao da imate dva asa štapa. Znači, novi početak imamo ovdje. Kao da ovdje neko razmišlja kako kuću šta ću, kako ću. Odnos, znate, dva štapa, ovan lav strelac, ljubavnici. Ha, kako ste prepleteni, ja vam kažem, tetovaža na srcu. Imamo ovdje situaciju. Jao, nečija ste tetovaža na srcu, imamo ovdje as pehara. Wow, pa vidite ovo, osoba je luda za vama, ovo osoba vas voli, ali vas testira. Ne da bi bila bezobrazna, zlobna, ne, nego da vidi, pošto ovdje neka velika promjena jeste u pitanju dva puta smrt, znači da vidi as pehara, novi početak. Da li vi stvarno mislite ovog puta ozbiljno, možda ste vi milijone puta pričali o toj stvari, o čemu god se ovdje radilo, vi znate o čemu se ovdje radi. Znači, ili ćete da si predomislite. Evo, kula, ovo je ogromna promjena, ja vam kažem, škorpija imamo ovdje. Posle ovoga, ako krenete napred, znači ako odlučite, i ako krenete u tom pravcu napred, ništa više neće biti isto. Ovo je velika promjena u pitanju. Znači, ovdje nešto prelazi na sljedeći nivo. Da li je to početak zajedničkog života, da li je to... Vi znate da ja ovdje sada ne nabrajam što to jeste. Prepoznali ste ako ovo jeste za vas. Imamo ovdje blizanca, blizanci srećan rođendan, sada ste vi glavni, sunce, imamo Veneru, imamo i Jupiter kod vas u gostima, jeste otvorili šampanjac, ako niste u radite tako, tako da eto, i to neka važna odluka, znači ovdje, kao da vas čeka neki razgovor, da pričate, znači i donesete zajedničku odluku u vezi budućnosti vas, vaše veze. To ovdje, znači osjećam. I to dok bude vladavina blizanaca ovdje, okej? Ali velika promjena je u pitanju. Da vidimo smrt. Ajde, baš mi je drago što je ovako pozitivno čitanje. Aha, osam novčića. Ako nema ni slike ni tona, za mnogo od vas nema ni slike ni tona, ova osoba vas zoomira iz daleka. Da znate, ova osoba znači definitivno špionira preko društvenih mreža. Znači sve ima vas, gleda storije ili šta god već vi kačite, radite. Znači sve ima pod kontrolom. Ova osoba sve ima pod kontrolom. Ako imate vi decu ili zajedničke prijatelje, preko njih opipavaju teren. Isto tako, ova osoba, šta je osam novčića? Sada još uvek je, nije tu. Znači još uvek nema akcije, čak ako se vi čujete, ja čak ako vi živite, ali u vezi ove stvari, situacije. Ali ova osoba sada još uvek vas, kao da vas posmatra, znači kao da vas gleda. Da li, pre svega, da li ti stvarno misliš ozbiljno u vezi ove situacije? Da li si ti stvarno spreman, spremna za to? Vi znate o čemu se ovdje radi, ok? Ako ću da vidim da jesi stvarno, ako ću da osjetim da jesi stvarno, da želiš to, ovo je nešto ogromno i veliko, onda ja jesam spreman da uložim sebe, znači tri novčića, osam novčića, da uradim sve što je potrebno, pa što ja želim da uspemo. Ali da li ti jesi stvarno spreman, spremna? Šta je ovo? Ja, rekla sam, i vi ste sabotirali ovdje. Znači, ove strane nisu samo oni ovdje sabotirali i kočili. Aha, tri mačeva imamo ovdje i tri novčića, opet je trojke. Šta je ovo? I kraljica štapa ovdje imamo za mnoga od vas ovdje. Kao što sam rekla, ovdje postoji upliv treće osobe. Vi sad znate, sve sam rekla da se ne ponavljam, vi znate ko je ta osoba, ok?
Čak možda ako imaju dete, decu ako su razvedeni od pre, pa možda su deca ljubomorna, ali sve se može ako se hoće. Za sve postoji rešenje ako se hoće. Ako neko želi da se potrudi, znači da nađe rešenje. I ta osoba jeste spremna da nađe rešenje. Znači, šta god ovde prepreka postoji, kogod, šta god, ali je ovde glavno pitanje za njih. Da li ti stvarno misliš ozbiljno? Da li si ti stvarno spremna za ovo? Ovo danas kao danas nečije lično čitanje. Kao da vas posmatraju, testiraju, kao što sam rekla. Ajmo, kočija. Vitez pehara. Kako miriše ovo cveće. Obožava ova osoba vaš parfem, kako mirišete. Da sad idem u dublje, ali ima i toga. Ok, 10 mačeva. Aha, vrlo moguće da ste vi prekinuli. Znači da ste vi rekli za neka od vas, neću po starom i ovo je kraj. Znači za neka od vas imamo i tu situaciju, kao što sam rekla. Ali čak ako je to situacija, pomirit ćete se vi definitivno. Ova osoba nema šanse da, aha, kočija, imamo kočija na kočiju. Znači ova osoba nema šanse da vas ostavi na miru. Vrlo moguće da ste vi se razbesnili i da ste ih poslali negde, znači da ste otišli, da ste okončali, stavili tačku na ovu vezu, pošto ova osoba nije uradila ono što ste vi hteli. Nije bila spremna za ono što ste vi hteli. A zašto nije bila spremna? Ovo, molim vas, ostavite mi komentar sa kim se ja danas ovdje povezujem. Ovo je danas nečije lično čitanje. Zašto nije bila spremna? Ne zato što ne želi. Želi, i te kako želi. I te kako želi. Ovo sa vama. Znači, ali, da li ti stvarno želiš i da li ti stvarno nećeš da si predomisliš ako ja uradim to i to? Jao, evo kraljica mača imamo ovde. Da, za neko od vas, da li je ovde neko razveden ili, ko što sam rekla, znači treba da okonča drugu vezu da bi bio, ili ako kogod se meša ovde, da postavi nekoga na njihovo mesto, znači da napravi reda, vi znate. Znači, kako ovo rezonuje sa vašom situacijom? Ili ako je razvedena osoba pa je mnogo se opekla, pa vi sad želite možda brak, zajednički život, decu, sve. Da li stvarno ti to želiš? Da li primer, znači, da li stvarno ti to želiš? Da ti otvorim srce, da li mogu da ti verujem? Ili se igraš sa mnom? Ova osoba, ne znam zbog čega, treba da dobije potvrdu od vas. Ovo je danas, znači ovo nikad nisam osjetila ovakvu energiju. Vi tačno ste prepoznali, znači ako ovo jeste za vas, znači šta god da ovdje jeste prepreka, ili ko, njihov strah, neka treća osoba, bilo ko, bilo šta, njihovo društvo, bilo ko, bilo šta, uopšte je to nebitno. Bitno je da li vi želite. To hoće ova osoba od vas da zna. Da, ne da zna, da se ubedi, uveri, da bude sigurna, da mislite vi ovog puta ozbiljno. Jao, evo kraljica pehara, točak sreće, sunce, evo, wow. Kako imate ovdje energiju. Ajmo, pokrivanje. Da vidimo mi to pokrivanje, u stvari nećemo pokrivanja, staše pokrili smo šta ti je, nego izvinjavam se, nego da vidimo šta ćemo sada, znači da izvučemo ko što sam rekla, ajde jednu ovu, jednu ovu, crvene na radost, pošto ja sam danas crvena na radost, eto, neka bude ovako, pošto ovo uopšte nema veze sa poslom, znači ovdje je ljubavno čitanje, definitivno danas ću još da napravim jedno čitanje, eto, nismo odavno za posao, novac, karijeru, kolektivno, posle ovoga, pa idemo znači sada da izvučemo ovdje za svaki horoskopski znak po redu dve karte. Možete ovo da mi gledate za znak, podznak, mjesec i za Veneru. Ovdje da mi znate, mogu biti uloge zamenjene i ovdje. I ovdje isto tako, nemojte da forsirate. Primjer, ako ste vi ovan, pa ne bude uopšte ovo za vas, pogledajte onda za podznak, mjesec ili za Veneru poruku. Ajmo. Ovan. Po redu, znači od ovna pa do ribe, ovoj osobi treba, evo, upravo ovo što sam rekla, da li mogu da ti verujem, daj mi znak.
Znači, ova sam mnogo nesigurna. Da li može da vam veruje? Vrlo moguće da ste vi mnogo uspešni. Isto tako, znači, ova osoba kao da im je potrebno da ih malo podignete, da im podignete malo i samopouzdanje. Voli komplimente, takva je osoba u pitanju. Ali baš ovo što sam pričala, da li mogu da ti verujem? Ova osoba nije luda, zna ko ste šta ste, znači ovo je za sve ako je ovo vaše čitanje, vidite, imamo ovde srce i ključ unutra, znači ko je bilo zaključano, vi ste šifru definitivno pogodili ovde, otvorili ste nečije srce ovde. Ovo vam još jednu ovu, soulmate, srodna duša, jao, lover, friend, union, compatible, soul connection, ova osoba zna da ste vi njihova srodna duša, ovo ima potencijala da znate, okej, okay. Ajmo dalje, bik, ovo je, ova osoba, vidite ovo, ajde, kad vam je već iskočilo, šta ću s vama, ova osoba, znači, razmišlja o vama 24-7, da znate, ako se ne javlja, razmišlja o vama 24-7, I'm trying to keep my mind off you, but it's not working, želim da skrenem misli sa tebe, ali ne mogu, znači, ova osoba misli o vama 24-7, samo da znate, highly valued imamo ovde, I don't know if I'm worthy of your love, you're too good for me, ne znam da li zaslužujem tvoju ljubav, ti si previše dobra, dobar za mene, neko je nesiguran i neko je opsednut ovdje sa vama, da znate. Imate ovdje i ova osoba ovdje znači želi da vam ovdje dokaže da neće nikad više da vas povredi, da znate, bikovi. Ajmo, čudo, očekujte čudo. Ako imate posla sa bikom ili ste vi bik, znači očekujte čudo, okej? Okay. Hopeful, optimistic, nemojte da gubite nadu, veru. I dalje imajte nadu i veru. Keeping the faith, znači očekujte čudo, okej? Okay. Wow, ajmo dalje, blizanac. Evo, mešala sam pa evo, proving, isto kao kod bika. I won't ever disappoint you again, nikad više neću da te razočaram. To ću da ti dokažem i pokažem. I'm going to show you, you will see. Vidjet ćeš, znači, verovat ćeš mi. Ne želim da te više nikad razočaram, da te povredim više nikad. Bikovi, koliko ste dobili? Vi tri tamo. Ajde, nek vam bude. Protection imamo ovdje. Aha, anđeli vas čuvaju. Ali isto tako, anđeli znači rade mnogo posla, da znate. Ko što sam rekla u ovom čitanju na početku. Angel in a disguise, watching over you, kind warm heart. Kao da znači, evo, definitivno, ako se nešto izdešavalo, bilo je prerušeni blagoslov, okej? Okay? Ako postoji neka velika prepreka, ovo je prerušeni blagoslov ovdje. Ali evo, anđeli vam čuvaju leđa, da znate, okej? Okay? I samo obratite pažnju na snove, intuiciju, znači, aj, ta, anđeli, to je osobi, znači, kao što sam rekla na početku čitanja, definitivno, znači, samo ih bombarduju sa znakovima, da znate, i sinhronizacijama, okej? Okay? Ajmo dalje, imamo sada rak. Expressive, ova osoba će da se otvori posve. You will never have to guess how I feel. Nikad više nećeš morati da nagađaš kako se osjećam. I will always let you know. Uvijek ću da ti to kažem. Biće otvorena. Otvorit će vam se ova osoba. Provalili ste šifru. Forbidden love, imamo ovdje rakovi. Šta je ovo? Ko je ova zmija? Da li je ovdje zabranjeno voće? Da li je ovdje neko znači zauzet potreba da prvo raščisti sa tom, da završi tu situaciju? Vi ili oni, ili obe strane, ili ovdje neka zmija, bivši, bivša, neko iz familije, strah, može da bude i strah ovdje. Znači vi znate kako ovo rezonuje sa vašom situacijom. Ali ova osoba će da se otvori, ova osoba želi da reši tu prepreku, da znate. Ajmo dalje, love. Kod vas često bude ovo, šta je ovo, znači, hiding feelings, imamo ovdje opet neko krije emocije, I'm keeping quiet about how I feel because I don't know if you feel the same. Čutim u vezi toga kako se osjećam, pošto ne znam da li ti osjećaš isto. Nesigurna osoba je u pitanju.
Lover's Past imamo ovde, aha, šta imamo ovde? Znači, neraščišćena posla, ako niste zajedno, ova osoba se vraća definitivno da znate, ok. Imate neraščišćena posla, a isto tako, vi ste se mnogo opekli sa nekom drugom osobom, a i ta osoba, zbog toga, mnogo vas je strah ponovo da verujete, da otvorite srce. Ako to sada jeste za vas, polako, korak po korak, ok. Kao da ovde obe strane su se mnogo opekle, pre. Ajmo dalje, devica. Impulsive, ili ako vi ovo niste zadnji puta imali, meni se čini da jeste. I know I say things without thinking and I regret it. Znam da nešto kažem, da sam mnogo impulsivna, ne razmišljam i onda zažalim što god da sam rekla, uradio, uradila. Neko je mnogo impulsivan, znači, evo, svetiljka, čika, hrmet ili pustinjak, duše moje, ha? Budite malo strpljivi sa ovom osobom, okej? Okay? Brza je na jeziku, znači, ali onda ne misli ništa loše, to ovdje osjećam. Čak možda nekad nešto kaže, pa onda ispadne posve drugačije. Budite strpljivi sa ovom osobom, ok? Offer imamo ovdje, ponuda stiže. Evo, očekujte ovdje, znači, ako niste zajedno, čak možda neki romantični gest, cveće da vam donese ova osoba. Očekujte neku ponudu od ove osobe, definitivno da mi znate, ok? Vaga. Ova osoba posve se zaljubila u vas i to odmah. Ova osoba brzo, ili ste to vi, uzmite kako rezonuje sa vašom situacijom. Ovdje je odmah neko odlepio za drugom osobom, odmah se zaljubio baš, znači preko noći u drugu osobu. Ili ako ste vi sad možda slobodni vage, ima da se zaljubite u neku osobu, znači uskoro. I to preko noći, odmah da se zaljubite. Da znate, okej? Okay? Jednu ovu za vage. Aha, vi koji želite novu šansu, pomirenje s vašom osobom, bit će ovdje za vas izazov da ostavite prošlost u prošlosti. Za neke vage, vi ste prekinuli mnogo toksičan karmički odnos, vezu sa nekom osobom. Niste ludi da se vraćate na staro. Znači, ako jeste imali posla sa mnogo toksičnom osobom, sa nekim narcisom i slično, znači, vama ima da se zaljubite ludo. I to uskoro, u novu osobu. Vi sad znate kako rezonuje sa vašom situacijom, a vi koji niste imali pre svega posla sa lošim čovekom, vas ovdje, a imali ste sve živo ste prošli sa tom osobom, za vas izazov vage da ostavite prošlost u prošlosti, okay? I da počnete iz nule sa tom osobom. Škorpija. Opa, dobro duše moje škorpionske, ko će da dobije ovu kartu ako ne vi, jel' tako? Ko je ovdje toliko ljubomoran, posesivan, ha? I get jealous and controlling because I don't want anyone to have you. Ma nema šanse da te neko drugi ima. Ti si moj, ti si moja i tačka. Evo, sve sam rekla, ne moram više ništa da kažem. Imam ovdje vatru, mnogo želje, znači, mnogo strasti. Ova osoba tako se osjeća. Ili ste to vi? Uzmite kako rezonuje sa vašom situacijom. Jednu ovu. Duša moje, soul contract, imate dogovor duša sa ovom osobom. Ovo je vaša srodna duša, ova osoba to zna, prepoznaje, ili tek sada prepoznaje. Znači, jako ste povezani, telepatska komunikacija vam se dešava, znači sa ovom osobom. Kad vi, je li vam se desilo, škorpije? Kad vi čak možda kažete sami sebi, ovo je gotovo, kraj, evo ih odmah se jave. Zato što ste toliko povezani. Ili ako se vi povučete svoju energiju posve i posvetite se sebi, poslu, bilo kome, evo ih odmah. Ako vam se to dešava, ovo je za vas sada. Znači, a i ta osoba, kao da osjećate energiju, znači, od druge te osobe na daljinu, čak ako su kilometrima daleko, u škorpioni. Evo, sve sam ovdje sada, niko nije imao takvu duboku poruku i energiju kao vi. Sve ste me zbunili sada.
strelac. Gardet imamo ovdje, duše moje, ste to vi strelčevi? Bome strelčevi, ako ste to vi, bome, znači nema više ovoga. Jupiterko vam je ušao u sedmu kuću, bit će ovdje mnogo strelčeva, ako vi jeste do sada bili, znači u energiji neću brak, neću vezu, neću ozbiljno ništa, znači ima da vam ovdje neko, da vas malo neko smekša i omekša, ok? Ako ste to bili vi, znači Jupiter u sedmoj kući je upravo to, bit će mnogo znači promjena, ili ako su mnogo loše veze, toksične veze, kraj za uvek. Za uvek tačka da se stavi na nešto što nije za vas i tačka, ok? I onda ima da mi upoznate novu osobu uskoro, znači ima da se skrasi mnogo strelčeva ovdje. I'm trying not to lead you on because I'm not sure if I'm ready. Aha, neko nije spreman, neko nije siguran da li je spreman, pa je, znači, aha, za mnoga od vas, evo ovo što sam pričala o ovom čitanju, neko vam ne veruje da ste vi spremni, ne zato što oni ne žele sa vama to, nego, znači, da ste vi spremni, to je ovdje pravo pitanje. Ako treba neko da se izvine, izvinit će se cvećem, da popravi situaciju i slično, da znate. Neko zaljubljen u vas 300 na sat, samo da znate. Ajmo da vidimo još jednu ovu. Written in the stars. Znači, ovo je vaša sudbina i tačka. To je ta vaša osoba i tačka. Vi koji ste na kraju užasne veze, neki narcis, bolesnik, psihopa, jadnik, znači što dalje od vas, ili napravite mjesto za ovo, ok? Znači, vi sad znate kako ovo rezonuje sa vašom situacijom, ima sudbina da vas posjeti, evo, očekujte, Jupiter u sedmoj kući, ma nema više zida vašeg, nema više neću, ma ima da vas neko opčini, ma ima da mi se zaljubite, da vam stavi prsten i tačka, znači, vi već koji jeste u braku, da se popravi situacija, ako je to moguće, ako nije, razvodi, bit će svega strelčevi da znate, ali šta je suđeno, to će da bude i sa kim će da bude. Wow, evo, ovo ne možeš da opišeš, znači i Fate Destiny piše ovdje, ovo ne možeš da opišeš kako je ovo veza, konekcija, sudbina, znači čak ako neko želi od neke osobe da ode, ne može, ovo je sudbina, znači ne možete vi da pobegnete od sudbine, strelčevi, duše moje strelske, ajmo, jarac. Proving, aha, želim da ti dokažem i pokažem da možeš da mi veruješ. Možda imate posla sa bikom. I'm not going to let my pride and stubbornness get in the way of us. Neću da dozvolim da moj ego, ponos, tvrdoglavost spreči ovo između nas. Znači, ima da ti dokažem, da se trudim da možeš da mi veruješ. Vrlo moguće, očekujte neki neočekivani gest od ove osobe, da vam se samo pojavi na vrata ili slično, da znate, ok? Ovoj osobi je mnogo stalo do vas, da znate, jeste tvrdoglava, jeste ego do baš ono užasno veliki ego, tvrdoglava, kao što sam rekla, ali neće da vas, nije ludo da vas izgubi. Jednu za jarčeve, independent, ha, ali vidite vas ovdje, ma ću ja, znači da nekom dozvolim da me nervira, da me stresira, mogu ja bez tebe, mogu ja bez svakog, naravno svako može bez svakog, ali to mi je mnogo privlačno, što vi imate taj stav, mogu ja bez svakog, znači, ako mi nije sa tobom lepo, ako ima više minusa, ma zaobiđi me, šta ćeš mi, znači, imam ja svoj život, imam ja svoj posao, karijeru, imam svoje prijatelje, porodicu, familiju, decu, kućne ljubimce, imam ja svoj život, znači, nemoj da mi, moje vrijeme je dragoceno, opasni ste, jarčevi, znači, najveća dragocenost koju mogu da ti dam je moje vrijeme. Budi pametan, neću da ti popustim 100 puta, znači ako nećeš to vrijeme dragocjeno koje ti ja dajem, svi to imamo, znači da iskoristiš, da uživamo maksimalno, da probudiš u meni najbolje, šta ćeš mi, znači i to je mnogo privlačno, opasni ste jarčavi, mnogo mi se ovo sviđa. Vodolija, ovo je previše. Šta je neko u haosu ovdje, vodolije? Jeste vi ovo imali već, ha? The One.
Imamo ovdje ljubav, evo ljubav vam stiže, ili je to ta vaša osoba, ili vi koji ste slobodni, ili dobro znate da osoba nije sama ovdje i tačka, znači da to nije ta vaša osoba, vama stiže onda takva osoba, vaš partner, ok? Vi koji tražite uopšte ljubav. The first time I laid eyes on you, I knew I didn't want anyone but you. Prvi put kada sam te vidjela, znala sam da želim samo tebe i tačka. Wow, ovo je jako lepo. Ako znači ne, niste sa takvom osobom, da znate, evo ima da mi se zaljubite, stiže vaša osoba. Ovo je jako lepo. Jednu ovu zavodolije. O, neko nekoga špionira, neko ljubomoran, ovdje je posesivan, ha? Neko ovdje baš špionira. Što se ovdje dešava? Preko društvenih mreža, neko me gleda telefon i slično ovdje. Kako je neko ovdje. Ako ste vi na kraju užasne veze, ilak ste slobodni. Neko vas ima na oku, da znate, neko želi da vam priđe i neko će da vam priđe uskoro. Neka nova osoba je u pitanju, ok? Vrlo moguće da vi tu osobu i poznajete. Već ono, ili je sa posla ili bilo kako bilo, ali neko planira da znači vas pozove van ako ste slobodni, da znate, ok? Što imamo sada? Ribe. Truth. Istina. Ja ti pričam istinu, a ti mi ne veruješ. Posle sam iskrena sa tobom, a ti mi ne lažem te, znači, a ti mi ne veruješ. Evo, neko nekome, da ste to vi, da li je to ta vaša osoba, to vi znate. I što vam ovdje, ajde prvo ribe završimo. Broken promises imamo ovdje, ova osoba mnogo od toga obećava, pa nikad ništa ne ispuni, jer ovdje je to problem. Pa onda se vi posvađate, čak možda prekinete ili se opasno posvađate. Ha? Da li ovdje neko treba da radi na tome, da ono što kaže ima da ispuni, tačka, nema izgovora, ako si to rekao ima da uradiš i tačka. To je ovdje izazov, znači, jao. Ajde da vidimo ovo, znači imamo ovdje škorpiju, evo kako je neko ljubomoran, posesiva, da li neko vas želi. Vidite vi ovo crveno ovdje, ovaj dim, srceta, vatru, bit će ovdje svega, znači bit će ovdje svega. Ova osoba, kako je ova osoba ljubomorna, posesivna, ova, kad bi vi znali kakve misli ima, znači vi bi ono bili šta je ovo. Ova osoba, samo da ću jednom da vam kažem, ova osoba, vi ste sad definitivno prepoznali ako ovo jeste vaše čitanje, ovo danas bilo kao nečije lično, ok? Ova osoba uzdržana je, mnogo je uzdržana, ali ova osoba ima mnogo jače emocije i želju za vama nego vi za njima. Vi ste osoba koja se kaže, kod vas nema ono sakrivanja, nema glume, nema nesigurnosti i toga. Vi ste otvorena knjiga, vi kažete, a ova osoba sve drži u sebi. Znači, ali bili bi šokirani kakve intenzivne emocije imaju prema vama. Upravo je to potvrda svega što sam ovdje osjetila u ovom čitanju. Nije uopšte pitanje da li želim sa tobom to što želiš ti. Odgovor je da. Nego, da li nećeš da si predomisliš? Da li mogu da ti verujem? Znači, samo mi to treba. Da se ubedim. Da si ti posve sigurna da ti to želiš. Ja znam da želim. Upravo ovo. Kako ovdje. Evo, guarded. A vidite vas ovdje. Aha. Vrlo moguće isto tako da ste vi ovdje trebali, znači, da naučite mnogobitnu lekciju, da postavite zdravije granice za sebe. Znači, i isto tako da vodite računa ne samo o ljubavi, nego i prijatelji i svi ljudi oko vas. Ko vas tretira onako kako vi to zaslužujete? Sa poštovanjem, pre svega poštovanjem. Vi ćete da poštujete ljude oko sebe. Ako, znači, osjetite da vas neko ne poštuje, šta će vam u vašem životu? Zaslužujete bolje. Kao da ustaje odnos, jeste, vi to naučili, kao da ste se mnogo, mnogo izgradili, znači definitivno, i sada jeste vi, da, vi jeste ovdje definitivno
postavili zid, ono, ali ta osoba nema šanse. Vi možete da uradite bilo šta, znači ova osoba neće da vas ostavi na miru, nema šanse. Čak ako ste ih blokirali ili bilo šta, ma osoba će da nađe načina, pošto vi ste provalili šifru ovdje. Vi ste njihova tetovaža na srcu. Definitivno, ostavili ste traga zauvek. I to je to. Nema tu sad, ništa drugo da se kaže i doda. To je to što ja imam za vas. Ja se nadam da će ovo nekome da pomogne. Uživajte lijep dan i naravno, nemojte da mi ne zaboravite. Good vibes, only ljubim vas.